Političko delovanje sindikata Sloga zasniva se na poboljšanju položaja radnika u Srbiji, kaže kandidat za poslanika liste Srbija protiv nasilja Željko Veselinović. Radnici napokon više ne budu robovi, da ih ne zloupotrebljavaju strani poslodavci, naravno i domaći, ali pre svega mislim strani koji ovde dolaze, uzimaju subvencije, država im daje po 150.000 evra kao što je to recimo u Henkelu, kao što je u Toyo Tiresu, Ling Longu i tako dalje, gde ne postoji nikakva ekonomska isplativost i gde praktično poslodavac od državnog novca zaposlenima može da daje 15-20 godina, nekad i više platu i zaradu i da na taj način prosto čerupa državni budžet, a puni nečije privatne džepove i naravno da po mojoj sumnji, o tome sam govorio i više puta, deo tog novca završi u tim nekim stranačkim kasama. Zato navodi žele i da promene zakon o radu. Prvi pokušaj njihovog predloga novog zakona za dnevni red Skupštine je propao jer je protiv toga, navodi, tada glasala vladajuća koalicija. Pripremljeni dokumenti izradili su, kaže, sa Centrom za dostojanstven rad i on je spoj rešenja zemalja iz Zapadne Evrope u ovoj oblasti. Dodaje, taj zakon podrazumeva i rešenja za druge propise u oblasti zakona o radu. Kaže i da imaju informacije da država planira u budućnosti da u saradnji sa kineskim kompanijama promeni zakon o radu koji bi, navodi, radnike u Srbiji doveo u položaj onih u Kini. Tu bi se izgubio status stalno zaposlenih lica, znači ne bismo više imali uopšte status stalnih zaposlenih lica, nego bi svako od nas, kojoj god profesijom da se bavi, praktično bio zamenjiv jer bi radio po ugovorima na određeno vreme preko raznih agencija. Trenutni zakon o radu u Srbiji je loš, tvrdi i kandidat za odbornika liste Pirot protiv nasilja Dejan Pančić, podseća na propis o minimalcu. Navodi i da je aktuelni zakon više na strani poslodavaca, a manje na strani zaposlenih. Ostalo je normalno da poslodavac ne plaća bolovanje, ne dozvoljava zaposlenima da koriste odmor i kada zaposleni na jedve te jade dobije odmor, isti ne bude plaćen. Topli obrok je misaona imenica, prevoz takođe. Minimalna zarada je zakonom propisana za određeni broj radnih sati u mesecu. Za 22 radna dana, po 8 radnih sati, minimalna zarada je 40.480 dinara. Vlasnici marketa i prodavnica daju minimalne zarade za 28-29 radnih dana, gde radni dan nikad ne traje 8 sati, već ne retko i 10 sati. To Pančić naziva zločinom nad zaposlenima. Navodi i da je sve to izložio na Skupštini pre dve godine, a od inspekcije rada posle njegove kritike dobio odgovor o broju nadzora i podnetih prijava, za koje pita da li su prijavljivali i zaposleni, jer su radnici, kaže, neretko u strahu od gubitka posla. O poslovanju vodovoda ponovo posle demantija direktora ovog preduzeća, koji je, navodi Žarko Todorović, potvrdio da projekti nisu završeni, što su i oni tvrdili. Jasno je da vodovod ima puno propusta u planiranju i izvođenju mnogih stvari. Kaže, dobili su posle 4 godine presudu po podnetoj prijavi protiv NN počinioca o izbornoj krađi na jednom biračkom mestu tokom prošlih izbora. Gde se ta osoba proglašava krivom za krivično delo falsifikovanje rezultata glasanja i gde se ta osoba osuđuje, doduše na uslovnu osudu. Dodaje da će procesuirati i sve eventualne nove pokušaje nepravilnosti na predstojećim izborima. Građane pozivaju da na lokalnim glasaju za broj 3, na parlamentarnim za listu pod brojem 7.